Danica, kada ste dobili scenarij za ovaj film, šta vas je kod njega toliko privuklo da ste rekli da ja moram da igram u ovom filmu? Pa evo dušo, ne može da me ne privuče jedna zahtevna, kompleksna uloga, film koji govori o jednoj tragediji, o ljudima koji sa takvim sudbinama kreću u potragu za istinom. Prosto nešto što vas radi, što vas inspiriše, ne dobijaju se ovakve uloge svaki dan. I to je meni bilo najvažnije, da je Darko posle nekoliko, skoro 20 godina me pozvao da pročitam scenariju i da se uključim u rad. I to sam i uradila. I to mi je bilo sasvim dovoljno da prihvatim ulogu. Koja vam je negde te žene karakterna crta bila onako najfascinantnija? Kako ste gradili li? Kako je izgubi sina, pa ne može da bude, to je toliko teško, toliko mučno, toliko se raspadam na kraju, do devijantnosti svog lika, mislim face. Tako da znam prosto, pošto sam majka i jednostavno znam kakve emocije bi trebalo da izazovem i kod ljudi i uopšte. Svi smo mi negde u suštini. Teško je kad imate takvu ulogu, a teško je i kada je takva priča u pitanju. Mi znamo šta se desilo u Novom Sadu, u onoj diskoteci, u onom klubu, i to je recimo bio nama neki, prosto onako, samo jel, kao neki podsjetnik da se to dešava, ali sve zajedno je nekako drugačije, bilo začudno i u toj kući, pošto 90% moje uloge je u toj kući. Ta kuća tako deluje lepo, svetlo, a u stvari mračna. Mračna je u onome šta je u njoj, kako se u njoj živi, šta se događa, koji su to obrti. Ja sam baš rekla tamo na nekom, ne znam, nekom testu, da je za mene taj film obrt, jer je zaista tako. Kad saznam, ja se potpuno pretvaram u jednu aždaju koja želi da se osveti, koja želi nešto da uradi za tog svog sina. Prosto, to je tako u biti čoveka. Hoću da vas pitam, malo pre su vas pitali kako je izaći iz tako neke uloge, ali koliko je uopšte opasno biti dugo u nekoj ulozi, jer znamo i kada provodimo vreme sa nekim toksičnim ljudima, nama treba neki određeni period da se od njih... Teško, dušo, nije lako, ali pošto ja imam dosta iskustva u ovom poslu, nalazim svoje sisteme kako da izađem, pošto moram da se spremim za sledeću scenu, niko mene neće da čeka, već se sve razmontirava ovo što smo uradili, koliko god je bilo teško, znači ajmo sada sve iz početka i to nije tako lako. Ali daju vam da popijete čaj, da se malo opustite, da to sve prođe u smislu da vam ne ostavi traga. Može da bude opasno po ljudsku psihu? Kako da ne, kako da ne, mi znamo. Naročito glumce pozorišne koji po 2-3 sata igraju uloge od Hamleta, pa da ne govorim Richard III, pa mislim, to su užasno zahtevne, teške uloge i fizički i psihički. Znači, psihofizički vi ste potpuno izmešteni iz svoje ose i niste to vi, nego neko drugi. Tako da imam osjećaj da ljudi u mnogim stvarima ne shvataju našu prosto muku kad se nađemo u tome. Imam osjećaj da je i u literaturi i uopšte evo u scenarijima da je više muških uloga. Znači 2/3 su muške, 1/3 ženske. A nas je više. Uvek je nas više žena. Primaju na akademijama tako. Znači više primaju ženske. I sad šta da radimo? Mi čekamo svoj trenutak, pa desi se, jel? A kada je odnos generalno moći u pitanju, obično su nekako žene znaju da imaju neki tretman koji baš i nije, ne bi trebao da bude takav. Da li ste se vi ikada u životu susreli sa tako nečim? Pa i da jesam, ja se ne dam. Evo vam, ja ličim na nekoga ko će da pristane na bilo kakve uslove, na mobbing, na ne znam, neke nepristojne ponude. Ali to nosi sa sobom neke posledice. Kako? Ali to nosi sa sobom možda neke posledice. Pa dobro, nosi, ali se izboriš sa tim. Ideš tamo gde treba. Da. Nedavno ste proslavili rođendan. Kako ste proslavili tog? Da sam rođendan.
Toliko je bilo čestitki i toliko je bilo ljudi koji žele da mi čestitaju rođendan da sam se ja iznenadila. Što je to toliko bitno? Ja ga više ne slavim odavno. Ja sam zaokružila jednu onu, što kažu, pola veka, pa posle više ne računam. Idem unazad. Da, baš tako.